Dobro večer, Marko. Dobro večer. Dobro večer svim gledalcima. Pa ja baš nisam vešta u ovim stvarima i nekako uvek se postidim kada trebam da pričam o tome. Ako ste vešti kad se svađate, ajde sad i o lepim stvarima da slušamo malo. Najemotivniji moment, pa za mene je to bio onaj trenutak... Puštan je tu bio baš taj klip kada smo Filip i ja razgovarali ispred kazina nakon našeg raskida, gde je on čak i pustio suzu, što je retkost iskreno, gde je onako otvorio dušu i ispričao mi zaista koliko me voli, gde je nekako te predrasude koje je imao meni da se rešio svega toga, gde mi je rekao da veruje u mene, da zna eto, i da zaslužujem neke lepe stvari i gde mi je pričao šta je on sanjao. On je tada ispričao meni da je imao san kako, eto, kako smo on i ja dobili tu bebu, kako prosto da vidi, eto, budućnost sa mnom. Tada u tom razgovoru sam videla iskrene emocije sa njegove strane. To mi je nekako najemotivniji trenutak i mislim da tu situaciju nikada neću zaboraviti. Tada sam se pomirila sa njim i stvarno sam shvatila da me iskreno voli i od tada apsolutno više ne sumnjam u njega, niti u njegove emocije prema meni. Eto. A neki najlepši trenutak, to mi je bio baš ova naša mesečnica kada je bila, 5 meseci kada nam je bilo. Prvo, najlepše mi je to što je on... Nije znao da li će, zbog situacije kakva je bila, da li će se nešto organizovati, da li će drvo pozvati, da li će se ispuniti ta neka njegova želja. Gde se on potrudio, ja ne znam da li on to ikada uradio ovde, čak sa matorom pričao je sa njom da napravi neko iznenađenje. Pa je on tu od nje uzeo i neku kozmetiku i neke sitnice i prosto, eto, potrudio se oko svega toga. Na kraju je nama drvo ispunilo želju i stvarno nam je bilo prelepo na Rajskom ostrvu gde smo gledali film i nekako sam se osetila kao da nisam uopšte u zadruzi, kao da smo negde na polju i eto. U suštini meni je najlepši trenutak, svaki trenutak proveden sa njim. Stvarno, eto, osjećam se voljeno, ispunjeno, srećno. I neki najemotivniji trenutak mi je bio isto kada je Filip ovde ustao nakon tog klipa gde su ga kao mnogi ismejavali kao ja opustio si suzu, to jest ne mnogi pojedinci. Gde je ustao čovjek i ispričao eto, neku svoju životnu priču koju niko od nas nije znao i eto, svaka mu čast na tome. On je hrabar dečko, po njemu ne možeš da vidiš da ima bilo kakvu slabost. On ovako možda deluje bahato, bezobrazno i jeste pogan nekada u svađama, ali zaista to je po meni najnežniji i najemotivniji muškarac kog sam ja upoznala. Eto. Da li su to momenti, Aleksandra, koje ćeš pamtiti kad budete jednog dana izašli odavde? Naravno. Kad god to bilo. Naravno, da. Naravno. Baš sam malo prirekla. Taj trenutak, eto, ispred kazina, to nikada neću zaboraviti i mislim da ću ono jednog dana i kad budem imala 50 godina pamtiti to sve. Kao i, eto, to na Rajskom ostrovu. Ma kažem, svaki trenutak ću ja pamtiti sa njim. Meni je, eto, ova zadruga promenilo se dosta toga u mom životu. I mislim da sam upoznala, to jest upoznala, ja sam upoznala njega i ranije, ali mislim da eto, mislim da je Filip ljubav mog života i da je to sudbina. Eto. Hvala, Aleksandra. Hvala tebi, Marko. Ajde odmah posle ovoga svega da čujemo i Filipa. Nekako mi je logično. Dobro večer, Marko, dobro večer, gledalcima. Najljepši, najemotivniji momenti u zadruzi. Pa meni... meni su se stvarno desile za 3 godine stvarno neke...